Vladan Vasić je predsednik privremenog organa grada Pirota i Zorana Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, tradicionalno posetili su danas porodilište u opštoj bolnici Pirot i odneli poklone za bebe. U 2024. godini, odnosno od juče, u pirotskom porodilištu do sada nije rođena još uvek ni jedna beba, kaže dr. Vladan Đurov, načelnik odeljenja ginekologije i akušerstva. Prema njegovim rečima, u pirotskom okrugu u prošloj godini rođene su 72 bebe više u odnosu na 2022. godinu, a samo u Pirotu 81 beba više. On još kaže da je poslednja beba rođena 29. decembra i da jedna porodilja čeka porođaj koji bi najverovatnije bio obavljen sutra. Na nivou okruga imamo ukupno 428 beba, to su 72 bebe više nego prethodne 2022. godine. Jer prethodni trend je bio uvek u padu, sve po 20 i 30 beba manje nego prethodne. Ovog puta smo za 72 bebe bolji u odnosu na prethodnu godinu. Što se tiče grada Pirota, opštine Pirot, ona je, znači, u odnosu na prošlu godinu, sad ima 329 beba rođenih u ovom porodilištu, što je 81 beba više nego prošle godine. Takav porast do sad nismo imali. Opština Babušnica 38, to je jedna beba manje, Bela Palanka 35, 6 beba više, Dimitrovgrad je, nažalost, samo 26, to je 14 beba manje nego prošle godine. Vasić je lekarima u porodilištu rekao da im želi što više posla u ovoj godini, odnosno što više rođenih zdravih beba, i dodao da ga je posebno obradovala vest da je u Pirotu tokom prošle godine rođeno više beba nego 2022. godine. Mi već zaista jesmo uspostavili tradiciju, ja i direktor Vodovoda, da novu godinu počnemo u porodilištu, tamo gde počinje život, i da svim mališanima iz Pirotskog okruga i iz Pirota poželimo srećan dolazak na svet, da čestitamo mamama i svim našim građanima srećnu godinu. Ja se nadam da će 2024. biti još uspešnija. Kao što ste čuli, imamo ohrabrujuće podatke, dakle 81 bebica više u 2023. nego u 2022. godini, a pored toga imamo i porodilje koje su van centra Pirot, kao što smo čuli doktora, pre svega zbog toga što idu na van telesnu oplodnju, a naše žene idu i u Prag, i u Beograd, i u Novi Sad, i u Niš, i u Skoplje, i u Sofiju, i neka i treba. Mi preko gradske uprave pomažemo i stimulišemo novčanim davanjima van telesnu oplodnju, jer svaki život je važan. Preko van telesne oplodnje za ovih 10 i 15 godina se rodilo više desetine dece, i da, mi izdvojamo značajna finansijska sredstva za pomoć i majkama i podrška porodicama, i to ćemo raditi i nadalje. Čak razmišljamo kako da prepakujemo, da tako kažem, davanja, s obzirom da je država značajno povećala davanja za prvo dete, drugo dete, treće dete, i mi za svu tu decu imamo davanja, ali ćemo ih nekako prepakivati da tamo kad prestanu davanja za državu, počnu naša davanja. Direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija rekao je da, s obzirom na to da se još uvek nije rodila ni jedna beba u ovoj godini, ova akcija biće i tokom celog januara, tako da će sve bebe rođene u prvom mesecu dobiti poklone. Ja sa ponosom uvek ističem da javno preduzeće Vodovod učestvuje maltene u životu ovog grada, u svim akcijama, a ovo mi je posebno draga. Po vrednosti to nije neka velika suma, ali jeste simbolična pomoć majkama, znači bebama, da ono što im je najpotrebnije u tom trenutku dobiju. I želeo bih samo da kažem da ćemo ovu akciju proširiti i da za sve bebe koje se rode tokom januara da ćemo ove pakete, znači, kupiti i dostaviti ovde. Doktor Perica Stojanović, vršilac dužnosti direktora opšte bolnice Pirot, zahvalio se na današnjoj poseti i poklonima za novorođene bebe, ali i na tome što grad Pirot ulaže u pirotsko porodilište, koje je, prema rečima doktora Đurova, jedno od najboljih u Srbiji što se tiče uslova. Da se zahvalim gradu Pirotu na svim aktivnostima koje čini na očuvanju i povećanju nataliteta, na sklapanju što većeg broja brakova i rađanju što većeg broja dece, što pokazuju ovi statistički podaci.